Znači, ti ulaziš, ti treba da budeš sada ucveljena, da si tužna, da si nesrećena. Mislim, ti si onako fino, ništa, nonšalantno. Nijednog trenutka nismo videli na tebi da si ti nesrećena, niti povređena, niti uvređena. Kao ostavljena ili prevarena žena. Ja sam svoje pokazala sama sebi u četiri zida. Samo se nadovezam, nisi pukla pod pritiskom. Jesam. Naravno da sam pukla, ali nisam javno. Pukla sam u svoje četiri zida. Bitno je javno da se nije videlo. Pa nisam kao Britney Spears 2007. ali jesam u svoje četiri zida kao i svaki čovjek koji ima uvek u nekom trenutku tačku pucanja kad se to zadržava u sebi. I meni se to desilo. I onda kad sam pukla, onda sam procvetala posle. Borukom ovde ja sam dobila i prijatelje i ljude koji me vole s polja. I podršku i neizmjerno sam zahvalna. Kogod dođe od pevača, svi mi pruže ruku i upute reči podrške. Jesam dobila, ali sam izgubila svog muža, ono što mi je bilo najvrednije u životu. Jel bi menjala sve to jedno za drugo da možeš? Da. Su te prijateljstva i to, a da... Naravno da bi. Ali iz cijela te priče ti si negde zaista izašla kao pobednik. Ti si ušla u taj reality, dobila zaista veliku podršku naroda. Svi su pričali i podržavali Kiju Kockar. Pobedila si u realityju. Zatim započela ozbiljnu muzičku karijeru. Postala i velika muzička zvezda kod nas. Snimila dosta hitova, Bože zdravlja, bit će ih još. Kad gledamo sa te strane, ti si zaista pobednik. Da, kad gledamo sa te strane. To ti sve govori. Sam mi čitala taj deo čestitki ljudi koje ne znam, koji su mi rekli da su me zavolili ne zato što sam žrtva, pošto me non-stop to potenciraju, nego zato što sam ono što jesam, što sam to ja. Govore da me nisu zavolili zbog toga, zato što sam ja prevarana žena i tako dalje. Priča jeste stavila svetlo na nas, ali da je bila, ja smatram i neskromno kažem, da je bila neka druga devojka, žena u pitanju, ne bi to bilo tako. Jer ljudi su me zavolili onako kako ja jesam. Baš iz tog razloga ja sam bila i vesela i pevala i zezala se i pomagala drugim ljudima. Bila sam ono što jesam. Šta? Ne znam šta si ja... Ne znam šta si uradio, pa sam sad pričala šta si uradio. Kako ne znam šta si uradio? Prevara sam ja prešla. Meni je prevara sad u ovom malom mozgu daleko za ovo što ti sad radiš. To je smešno za ovo što ti sad radiš. Ne zbog čina koji radio, nego na način koji radio i način na koji se posle toga radio. To su stvari zbog koje sam se ja razvela, a ne zbog same prevare. Prevara je tu bila najmanji problem. Što se tiče toga, nije to bio moj glavni motiv da uđem, naravno. Ja sam pričala da imam pritisak od strane medija i meni je ovde odmor veliki. Moj glavni motiv za ulazak je slobodan i neka priča koju mi treba da rešimo. A kad staviš na tas, ušla sam zbog jedne stvari. Ušla sam zbog bivšeg supruga. Samo zbog njega? Pa samo zbog njega. Inače bi sačekala sljedeću sezonu pa bi ušla zbog sebe i napravila bi pre toga pet pesama, mislim. Da sam htjela nešto tako. Bilo na kraju pameti da će ovako nešto ispasti. Da neću biti majka. Eto, to je mene zaista povredilo. Ja mislim da posle toga definitivno bih možda poželjela sve najgore, ali mislim da to je... Samo trujem sebe ako mislim tako. Ali ako bih izdvojila jednu osobu koju bi onako slatko išamarala, to bi bila maca. Hvala. Sa sve osmehom, dobro. Jo, ima ih više. Samo jednu moram da kažem. Pa za ovu ne bi odgovarala inače. Znaš na koga mislim. A za ovu bi vjerojatno odgovarala jer bi jedva čekala. Jo, ne znam sad. Da li popijem to, ajde. Ali mora odgovor da čujem. Odgovor je bitan. Odgovor moraš daš, pitanje ne moraš. Bill Clinton. Bill Clinton. I pročitat ću pitanje. Da možeš da biraš osobu koju ćeš nokautirati i nećeš odgovarati koga biraš. Bill Clinton, okej, ajde. Okej, našla si se, ali u redu. Što meni će biti drago da osvojim prvo, drugo, treće, bilo koje mesto, zato što znam da je to glas naroda, neću budem licemerna, ja smatram da ne trebaju da pobede, ako pobede, onda ovaj narod nije normalan. Ja nisam savršena, imam svoje mane i greške i tako dalje. Nemojte da perete nju preko mene i opet kažem, ako ona pobedi, smatram da je to jedna velika sramota Srbije. Koliko god je meni učinio loše, i ja to ponavljam, ja ću uvek da ponavljam, da je to loš i loš čovek prema meni, ja ću to uvek da kažem, on to vrlo dobro zna, ja ću da kažem, nema potrebe bilo ko da mu kaže umesto mene. Ja ću da kažem, znači ja se ne libim toga. Hvalim ga u nekim stvarima i branim, jer jedino ja smem da kažem ružno za njega, ja to uvek ponavljam, ja ću reći sve ružno.
ja imam pravo na to i uvek ću reći istinu. Ja ne želim da mene bilo ko žali, jer on je napravio to, jadnicu od mene, da mene neko žali. Ja ne želim da budem žrtva. Da želim da budem žrtva, ja bi bila ovde pod infuzijama i ne bi se ponašala kako se ponašam i ne bi sigurno predstavljala Andriju. Da želim da budem žrtva. Ja nisam žrtva, ja nisam to želela nikako da budem. On je to napravio mene, on je meni to uradio i to je činjenica šta mi je uradio. Ja to, ja verujem mi da bi menjala sve, da mi se to nikada nije desilo. Nisam pobedila to što sam prevarana žena, nisam žrtva uopšte, grozim se od toga. U tom trenutku oni su pričali kako sam ja tako jadna i njima je to u glavi kao, ok, moj život nije tako strašan. I onda odjednom se preokrenulo kada sam ja uzela život u svoje ruke i napravila neki uspeh. Izdigla se iz svega toga, razvela se, napravila sebi neku karijeru, ušla u celu ovu estradu. E, sad ne valjam tu. Što ja više nisam jadna i tako dalje. Pa poenta je, devojke, pa najveći uspeh i najveća osveta je ta da budeš uspešan, upravo to. I da pokažeš ljudima da se izdigneš iz svega toga i da kažeš, evo, izvolite, ne možete mi ništa. Da, mnogi ovde pričaju da sam ja žrtva. Ja nisam želela sebe tako da predstavim. Nekad nisam mogla da izdržim. Plakala sam, što je sasvim normalno, za 7 meseci moraš plakati, pogotovo u mojoj situaciji. Ja ne želim da budem neka jadnica, paćenica, to nikad nisam bila. Ljudi su prolazili kroz mnogo gore stvari. Ujedno je Miljana ta koja prolazi kroz, po meni, goru stvar nego ja. Zato što, mislim, ona ima i dete na putu i ne želim da zamislim kako je to kada prolaziš sam kroz te trenutke. Zato ja kažem, ovo što nisam bila, desila se ružne stvari, pitanje je samo kako ćeš dalje da odreaguješ. Ima ljudi koji imaju strašne sudbine, strašne stvari im se dešavaju. Tako da ja da nekom govorim da imam težak život, mislim, mene je sramota. Smatram da eto da sam pokazala kako žena treba da se ponaša kada se ovako nešto desi. Da, smatram da treba da zbog sebe, ako želi, da drugu, petu, šestu, 33. šansu, ali opet treba i da zna da kad je dosta. Moja predstavna je posvećena ženama. Da budu ono što jesu i da ne paše se da vole, ali i da ne paše se da zauzmu za sebe i da znaju kad je dosta. Šta je to toliko što tebe vezao za njega? Meni samo to nije jasno. Dobro, ja razumem da ga voliš, ali voliš... Ali trebaš prvo sebe da voliš više. Pogledaj se. I tada plačeš sad. Kija, ti mnogo vrediš. Da bi ti sad plakala zbog njega. A stvar koja me boli, koja mi se desila i skoro, da sam ja jednom trenutku, slomilo me mnogo stvari u životu sad koje su mi se skupile i zaplakala sam. U tom trenutku je bila moja majka tu. Ona je plakala bila. I to je stvar koja me najviše zabolila. Da moja majka, koja nikada ne plače, koja nije plakala ni zbog mog oca, trudila se i tad se suzdržavala, ona je plakala i onda sam bila toliko kivna na sebe što sam dozvolila da me neko toliko poremeti u životu da ja moram da gledam svoju majku koja plače zbog mene jer je nemoćna da pomogne svom detetu da preboli nešto. Iako ona zna, iako ja znam da će to naravno doći sve na svoje, ali da je to bolan proces. Ljubav kao ljubav prolazi, ali izdaja, ja mislim da to nikad neću zaboraviti. Sad ti ljudi koji njega uzdižu i viču, ne znam ja, sve hvalospeve o njemu, gde su bili ti ljudi pre? Ja sam bila pre. Kako zna da igra? Kad igra, blefira. Mesto ne bira. Samo da me iznervira. Čim si prišla mi za sto, postalo je opasno. Kažu da si zlo. Ajde. Noćas mi fali. Baš to. Menjala sam zbog nje fazon. Pustio sam bradu. Moje šaci ima guzu, najlepšu u gradu. Uradio sam jednu drugu, treću tetovažu. Audi A7, poklon za njenu garažu. La Miami. Znam da želiš da me vidiš, ali ti stari brani. La Miami.
ukrašite stojke, pa će svašta biti. La Miami, La Miami. Pusti sada sve te priče. Hajde, pakuj stvari. La Miami, La Miami. Mazit ću te, pazit ću te, ko oči u glavi. I čekamo da nam predstaviš to tvojeg zlatnog dečka. Iz pjesme. Predstavit ću kad budem bila trudna ili sa prstenom na ruci. Do tada sve te momčiće, ne. Ne. Ja definitivno nema teorije da prikažem bilo koga, jer razapeli bi ga. Tako je. I onda bi morala da pričam o tome da li volim još da, ako raskinemo i tako dalje. Tako da reka sam... Moj partner sledeći, ili ću nositi njegovo dete, ili prste na ruci, ili ćemo barem živeti zajedno. Nešto malo ozbiljnije, ali ove stvari stvarno zaista ne bih da... Opet kažem, na kraju dana moji fanovi, da se desilo, ne znam ja šta. Ja se bavim muzikom, kako to ima veze? Ja nisam više u realitiju. Ja nisam, ja i sad nisam u realitiju, ja nisam neko ko... se bavi, zarađuje na svom privatnom životu, pa da i neko nešto da kaže. Ja zarađujem na muzici. Znači, ako ćemo pričati o tome, znači, vi treba da govorite onda o mojoj muzici, a ne o privatnom životu. Da ja sad ne znam ja šta uradim u privatnom životu, kakve to ima veze sa bilo kojom osobom na ovoj planeti. Ljudi najviše vole. Ima veze samo sa mojom porodicom, ima veze sa mojim prijateljima i tako to da me pitaju, oni imaju prava. Ali te osobe koje, šta god, to je privatan život i ja ne zarađujem od toga.